Glasajte u našoj anketi i recite nam na čijoj ste strani. Anabela Atijas i Gagi Đugani iznali su mnogi detalje o svom privatnom životu, braku, odnosu na gledanim reality programu Zadruga. Skoro pa svakodnevno saznajemo neke stvari za koje javnost nije znala, sada je vreme da vi date vaš sud. Želimo da znamo kome vi verujete u ovoj priči, zato glasajte u anketi i recite nam na čijoj ste strani. Glasat ćete tako što ćete pronaći anketu u opisu ovog klipa.